Ćao ljudi, veliki pozdrav, podcast Unutrašnja frekvencija, ja sam Aleksandar Crnković. U današnjoj epizodi govorimo o vedama, o drevnoj mudrosti, pričat ćemo o vastu, pričat ćemo o džotišu, pričat ćemo o ajurvedi i generalno o vedskom značenju, šta ono predstavlja, na koji način možemo da ga koristimo i mnogo toga još oko samih detalja. Također ću vas podsjetiti da se pretplatite na ovaj YouTube kanal i na taj način podržite ono što ovaj kanal promoviše. Veliki pozdrav još jednom, uživajte. Došli u podcast Unutrašnja frekvencija. S obzirom na to da energija prostora utiče na čoveka, u svim civilizacijama je glavni zadatak arhitekture bio da se prostor uredi tako da čoveku donese sklad više pozitivne energije za rad i relaksaciju. I siguran sam da znate hramove, da znate objekte koji odišu jednim harmonijom, skladom. I upravo o tome želim da govorim danas. Na moje veliko, veliko zadovoljstvo i radost, moj današnji gost, Dalibor Purhmajer. Dalibore, moje poštovanje i dobro mi došao. Pozdrav, veliki pozdrav i hvala dobro. I pozdrav, naravno, auditorijom u publici i svima koji nas slušaju, gledaju, prate tvoj kanal. Naravno. Evo, s obzirom da si osnivač Švedske akademije, smatram da si dovoljno kompetentan da pričamo na ovu temu. I evo sad, razmišljajući o ovoj temi, dakle o drevnim vedama, gde ćemo govoriti o vastu, i voleo bih da počnemo od samog početka, nekako za nekog ko prvi put sluša i ko ne zna ništa o vedama, ko je čuo samo postoje nekakve vede, da krenemo od nekog početka pa da se lagano usmerimo ka današnjoj temi, a to jeste o arhitekturi i drevnom vastu. Da, ima smisla, da. Dobro, lepo. Lep uvod, što se kaže, šlagvort za dalju priču. Naime, naravno, pre svega, moram da kažem da, eto, već nekih, pa Boga mi sad već i malo jače od 30 godina, sam u toj priči. Dakle, relativno rano sam krenuo da se time bavim i prosto, naravno, iskustvo je najdragocenije znanje za svakoga. Tako i ovde isto, prosto, o čemu god da pričamo, nekako uvek gledam da svojim iskustvima to potkrepim i da kažemo, dopunim, zato što razne priče možete naći informacije svuda okolo, na internetu i tako dalje. Međutim, živa reč, to je ono što su vede. Dakle, vede su živa reč. To nisu neke knjige tamo pisane na nekom, ajde da kažemo, palminom lišću, skrivene u nekim grobnicama faraona ili gde već. Ne, reč veda pre svega znači znanje. Ali o kom znanju se radi? Dakle, to nije ovo, nije samo ovo, da kažemo, svetovno znanje, koje manje više koristimo za servisiranje raznih nekih naših potreba, pojedinca, društva i šire. Vede su zapravo znanje koje dolazi sa one strane, što se kaže dobra i zla, iz nekog meta prostora, neke metafizike stvari. Božansko učenje. Božansko učenje, tako je. Sad naravno, čim je božansko učenje, mora tu negde biti i Bog, jel? Ali opet kažem da ne ulazimo sad u tu temu ko je taj svevišnji. U svakom slučaju, božanska priroda, božanska svest, inteligencija, nazovite kako god, emanira iz sebe, možemo reći, kao neki generator, recimo dobar primjer je sunce, emanira iz sebe sunčeve zrake. I
na bazi tih sunčevih zraka sve ostalo se formira. Kako? Ne znamo baš do kraja, ali evo recimo sve planete sunčevog sistema su formirane na bazi sunca i sunčevih zraka. Dakle, nastali su iz sunca, ali nisu sunce. Mi na planeti Zemlji imamo okeane, mora, prirodu. Sigurno toga nema na suncu. Ali je poteklo od sunca. Tako i ovde isto. Puno toga je poteklo iz tog izvora, iz te promisli Božje i to je ono što su vede. Dakle, ajde kažemo ta božanska matrica, ta božanska figura govori sve vreme, obraća se, proizvodi neke reči. Jel? Te reči postaju naša stvarnost, ali naravno mi možda naše oči trenutno ne vide. To je kao skriveno iza nekog paravana. Tako da u suštini taj govor, taj potencijal, ta moć božanska, ona je u stvari kreator svega. Ovo ostalo je, ja to zovem dinamika. Dakle, postoji taj uticaj te tri sile prirode. Vede zovu to gune prirode, rađas, kreativni potencijal satva, princip očuvanja i tamas, princip uništenja i novog stvaranja. I to je epitom ili personifikacija same prirode. Dakle, sama priroda počiva na tri sila. Ono što je zanimljivo jeste da vede uvek govore, obraćaju se tim kosmičkim zakonima i govore o njima kao da su živi. Kao da su to neke osobe koje žive svoje živote, razmišljaju, ne znam, meditiraju. Recimo, dobar primjer je Šiva koji večito sedi u meditaciji i tako dalje. Ali, naravno, za većinu populacije to su neke metafore, neke, ajde kažemo, neke bezlične sile i tako dalje. Da li je to ljubav, da li je to svetlost, svest i tako dalje, šta god, ne znamo do kraja čemu se radi. Prema tome, vede kažu, bez učitelja, pogotovo duhovnog učitelja, jako teško da možemo da proniknemo u te tajne. One su danas, šta više, obelodanjene. Znači, prosto možemo puno toga naći svuda okolo, u nekom formatu, da li je knjiga, internet ili YouTube kanal, ali jako važno ko govori. Dakle, ko je taj koji prenosi tu mudrost na račun svoje nekog uvida, neke spoznaje, neke inspiracije. Dakle, vede samo, možda... Samo kratko da tu onda, na čega si tačno mislio kada kažeš važno je ko govori, dakle, očigledno onda postoji, siguran sam da si mislio na to, onaj ko ima iskustvo u tome i onaj ko samo govori o tome kao pročitano. No, tako, zato vede prave razliku i postoje razne vrste ili razne podele, ne samo znanja, nego i ljubavi, recimo. Mi, recimo, u našem jeziku, kad kažemo ljubav, onako, prilično to znači samo jedna stvar. I ne možemo na osnovu, kad kažemo ljubav, ne možemo na osnovu toga da znamo koja vrsta ljubavi je u pitanju. Da li ljubav prema majici, prema domovini, prema ocu, prema učitelju, prema devojci ili partneru, jel? U sanskritu, koji je u stvari jezik bogova i veda, tamo imate različite nazive za različite vrste stanja nečega, recimo ljubavi, znanja i tako dalje. Tako i ovde isto. Znači, znanje može biti teoretsko ili teorijsko, dakle, gjana se to zove, i može biti ispoznato. Dakle, uviđeno ili otkriveno, znači iskustveno znanje. To zove vigjana. Dakle, nešto što je nad znanje. Tako da ono, vede govore, to znanje jeste u nama i vede govore u stvari da čitavu postavku posmatramo od duše i od tih nekih metafizičkih stvari kao što je Bog i tako dalje. I kreacija. Međutim, naravno, za običnog čoveka to je onako dosta sakriveno, ali ta iskra duhovna, ona prebiva u svakom živom biću. Vede kažu čak prebiva u svakom atomu. I zato je sve sklono nekoj promeni, dinamici, kretanju, rastu, razvoju i naravno propadljivosti. Zato što ta večita iskra duhovna, ona je u nama, ali priroda materije kroz neku dinamiku, ono prolazi kroz neke faze, raste, razvija se, vene, gasi se i ubire. Međutim, duh je ono što je neuništivo. Tako da vede dosta govore o tim zakulisnim stvarima koje u stvari predstavljaju uzrok nečega. I ja uvek volim da kažem zapravo da
Vede tretiraju uzrok nečega. Jer ako ne poznajemo uzrok nečega, bavimo se samo nekim trivialnim stvarima, posledicama, fenomenima. Ali znamo još, Platon je govorio o svetu ideja. Tako da ideje su slobodne. I one mogu da se formiraju. Ali opet kažem, čije ideje? Ko stoji iza ideje? Recimo, svaka filozofija ima svog filozofa, koji je rodonačelnik te filozofije. Međutim, kad pričamo o univerzumu, o nekoj božanskoj svesti, božanskoj matrici, božanskoj prirodi, božanskim nekim odlikama, kvalitetima, postavlja se pitanje ko stoji za toga. Niko, ex nihilo, kao što kaže, da kažemo, možda neke religije kažu da je možda sve nastalo, ili čak i nauka u jednom trenutku je govorila da je sve nastalo ni iz čega. Kakav paradoks, mi to ne vidimo u današnjem, u nekom realitetu, u svom okruženju ne vidimo da nešto nastaje ni iz čega. Dakle, sve ima roditelje, sve ima prauzrok neki i tako dalje. Tako da vede u stvari govore da taj prauzrok ili taj generator, ta pradana takozvana ili prakriti, je nešto iz čega je sve poteklo i u startu postoji ta raznovrsnost. Dakle, raznovrsnost nije nešto što eskalira ili evoluira, nego je u startu data. I vede govore o 8.400.000 formata ili kao nekih vozila, nekih vrsta tela u kojima duša može da se nađe i da putuje kroz razne živote, ne bi li stekla neka iskustva po koje je došlo. Tako da duša uvek silazi da po neka iskustva koje negde možda zafale, da proveri koliko zna i da li uopšte zna. Što znači da ljudski život je sumum bonum, to je znači vrhunac onoga što duša negde može da nasledi, ajde tako da kažem. I kroz ljudski format da se ovaploti, da se ostvari i da završi, da ispuni sve te svoje želje i sva ta neka svoja iskustva, ne bili naravno se vratilo u to svetlo, u to božansko samom kreatoru. Dakle, to je ono što je ideja samih veda. Dakle, vede su date više kao priručnik, pre svega ne samo ljudima, nego i višim bićima, anđelima, arhanđelima i tako dalje. Kosmologija vede je vrlo zanimljiva, govori da postoje razni oblici života u ovom univerzumu. Mi smo svesni samo onoga na planeti Zemlji, ali postoje i druge planete, viši sistemi, niži sistemi. Mi živimo u nekom središnjem sistemu. Ravan, Zemlje, Bumandala. Ali u suštini vidimo ono što nam percepcija dozvoljava da vidimo. Recimo, interesantno je, kažem, vede govore o nekih 8.400.000 oblika. Mislim da savremena nauka, ako se ne varam, je tu negde blizu tog broja, da otkrije, da potvrdi da postoje, mislim da je nekih 7 miliona ili možda tu blizu, savremena nauka poznaje tih raznih formata, ali nije otkrila još sve. Recimo, okeani su ostali neistraženi i svaki dan otkrije se neki novi format, oblika života. Tako je, na prašume takođe su ostale. Ako je, međutim, vede kažu u startu taj broj od 8.400.000 je fiksan. Dakle, on je dat. Tako da u startu postoji ta raznolikost. Ali duša putuje kroz razna ta tela, razne neke inkarnacije, razna vozila i zapravo u svakom vozilu stiče određeno iskustvo. Tako da ljudske oblike je savršenstvo, zato što imamo svih pet elemenata, zemlja, voda, vatra, vazduh, etar, u ljudskom formatu možemo da ih izvučemo maksimum iz toga. Što znači da možemo mi u društvu ili sa tvorcem maksimalno da porastemo u ljudskom formatu i da na neki način pariramo tom našem dragom kreatoru, tvorcu i tako dalje. Kad kažem da pariramo, ne da budemo jači ili jednaki sa njim ili da kažemo da budemo on, nego bukvalno to da pariramo. Partneri su oni koji pariraju. Tako da mi negde učestvujemo ili saučestvujemo u kreaciji pomažući Bogu, tako reći, u očuvanju ove kreacije. I to je taj princip satve ili očuvanja, trajanja. Lako je nešto možda stvoriti, lakše još uništiti, ali teško je nešto održati. I da bi se nešto održalo, vede, odnosno sam tvorac je dao vede u početku kreacije, preko brame, preko kreatora ovog univerzuma, arhitekta, tako da on dalje to prenosi svojim pokoljenjima, svojim sinovima, ćerima i tako dalje.
Prema tome vede služe kao jedan veliki priručnik i uputstvo za život u materijalnom, u materijalnoj kreaciji, dakle ne samo na planeti Zemlji. Ja? I odatle imamo razne, da kažemo, uzvišene teme o kojima evo sad malo pričamo, ali postoje naravno i neke svetovne teme, kao što je Ayurveda, Vastu, Jyotish, dakle neke prizemnije teme, tako da možemo da koristimo to znanje dok smo ovde na Zemlji. Mi znamo da nećemo ostati sve vreme ovde, to je nekako racio nam kaže, mada emocije više naginju na nevericu, ali racio dobro zna da ovde ćemo ostati vrlo kratko. Tako da to je taj interesantan fenomen unutar nas, da znamo svi da je ovo prolazno, ali opet ne verujemo baš do kraja u to. I to je onako vrlo zanimljivo. Dakle, to je to, ko kaže. Kao da nas ima više iznutra. Kao da smo pocepani iznutra, malo šizofreni. Jedan deo nas kaže, večni smo, drugi kaže, propadljivi smo. Kome verovati? To je onako vrlo, vrlo interesantno. Vede su vrlo eksplicitne i one ne ostavljaju puno prostora za špekulaciju. Nego to je jedna datost, jedna uputstva. To je kao kad bi kupili neki televizor, na primjer, i dobijemo uputstva za upotrebu i kažemo, pa ne trebamo uputstva, snaći se ja sam. I onda možda i otkrijemo neke stvari, ali, da kažemo, sam uređaj nudi mnogo, mnogo više toga. Tako da mi nešto svojim čulima, svojim percepcijom, svojim nekim mozgom otkrijemo deo aparata i aparature kako nešto radi, ali namena je bila višestruko, da kažemo, moćnija. I to je to. Znači, mi univerzum posmatramo sa tog nekog, ja to zovem kikiriki mozak, sa tog istog nekog, iste neke miši rupe. Međutim, univerzum je mnogo više nego što se nama čini. Da jeste. Koliko se danas poštuje to uputstvo kad pričamo o zapadnoj civilizaciji nama ovde na ovom delu vidimo planete? Vidimo po posledicama. Posledicama govore. Naravno, i u prošle vremena su vođeni neki ratovi. Recimo, Bhagavad Gita. Deo Mahabharata upravo se odvija na bojnom polju, između dve zaraćene vojske. Dakle, nije da nije bilo tih ratova. Međutim, ratovi su vođeni, to su malo drugačiji ratovi bili, mada naravno svi ratovi vode u propast. Ali to su malo drugačiji ratovi bili koji su bili za neki viši cilj, neku višu svrhu. Kad kažem višu svrhu, mislim božansku. Naravno, to danas se zloupotrebljava u raznim nekim fundamentalnim fanatičnim terorističkim organizacijama i tako dalje. Gde se, i naravno svaka strana je ubeđena da ona radi za dobrobit čovečanstva. Pitate jednu, drugu stranu, opet će reći pa mi želimo najbolje. Međutim, dobro je pitanje, zašto onda ratujete, zašto se ubijete? Mm-hmm. Tako da vidimo u stvari i ne samo to, gde je tu, da kažemo, ono etično, božansko, moralno, gde je tu briga, ljubav, gde je tu ono što čak i Biblija kaže ili neki drugi sveti spis, voli druge, bližnjeg svoga, ne čini preljubu, ne ubi i tako dalje. Dakle, vidimo po posledicama i naravno moram da kažem zbog čega je, šta je razlog tome. Razlog je naravno promena u modulu ili modalitetu vibracije, frekvencije vremena. Dakle, mi živimo u jednom drugačijem vremenu, kad kažem drugačijem po frekvenciji, drugačijem po vibraciji. Vibracija je isto što i, možemo reći, guna. Postoje, rekoh, tri gune, satva, vrlina, svetlo, istina, znanje i tako dalje. Tamas, uništenje, inercija, mrak, ratovi, dekadencija, laž, iluzija, obmana i rađas, neka dinamika, žurba, jurba, biznis, da kažemo, nemanje vremena, odlike današnjeg vremena, preterane neke aktivnosti, prekomeran rad, umni, fizički, neumerenost u svemu, to je rađas. Prema tome, kako se postavljaju te frekvencije u stvari na osnovu toga da smo mi sad u tom periodu, iz kog perioda smo izašli i u koji ulazimo? Da, pre 5000 godina, dakle, postoje ta četiri doba, četiri juge. Satya juga, zlatna doba, treta juga, bronzana doba, izvinjam se, srebrna doba, dva para juga, bronzana doba i kali juga u kojoj mi živimo,
koja je počela pre nekih 5000 i nešto malo više godina. Gvozdeno doba, dakle doba ratova, licemerja, dekadencije, mraka, neznanja, kvazi ovoga, kvazi onoga, to je Kali Juga, dakle jedna virtualna realnost. Ona je počela pre nekih 5000 godina. Dakle, kvalitet vremena u kome živimo je potpuno promenjen. I vede to objašnjavaju na osnovu zastupljenosti darme ili svetovne dužnosti pojedinca i društva u celini, dakle civilizacije. Darma ili svojstvo, svrha, dužnost nečega, nekoga, je u stvari spada u tu kategoriju satve, dakle vrline, trajanja, čistoće, znanja, svetih nekih stvari. Međutim, što je manje tog svetla, više je mraka. Dakle, darma je opala na 25% na početku Kali Juga od 100%. Dakle, mi živimo sada jednu četvrtinu onoga što bi trebalo da bude od ideala. Mm-hmm. Dakle, od ideala živimo samo 25% i to polako degradira i polako se smanjuje. Tako da tu smo gde smo. Ali ima jedna lepa vest. Unutar Kali Juge postoji zlatno doba Satya Juge, unutar Kali Juge, Kali Čakra Kali Juge, tako zvano. Prema tome, znači, kad je najteže, postoji izlaz. Kad je najgore, postoji svetlo. Kad je najgore, pitanje je samo kome. Zato kažem, jako je važno, ova priča je jako personalna. Nije da kriza jednako utiče na sve. Dakle, svedoci smo krize iza nas, trenutna kriza, vjerovatno i buduće krize, ali nije svima loše. Nekom je kriza majka, nekom je maćeha. Dakle, jako je važno kome se to dešava, ko to proživljava. Neki žive jako teško, neki profitiraju. Neki su se obogatili preko noći, ono, drastično. Tako da kriza je nekom donela puno nekog materijalnog bogatstva, a nekom je propast, pa čak i smrt. Hoću da kažem da zapravo, naravno, zato ja apelujem u stvari da ti trendovi univerzalni, kosmički, zemaljski, nisu baš pogodni za pojedinca. Kao, da kažemo, božansku kreaciju. Kao božansku kreaciju. Zato što malo koga više briga za pojedinca. Mi smo zaboravili tu skrivenu notu, tu fus notu univerzuma. To je čovek. Dakle, čovek je danas marginalizovan. Više nikoga ne zanima ljudsko biće. Čovek. Mislim, malo koga. Dakle, stvar je, fokus je stavljen na ekonomiju, na zgrtanje novca, na pohlepu, na prestiž. I tačno vidimo da su to atributi Kali Juge. Dakle, ljudi se hvale, kako ona poslovica kaže, budala se hvali nečim čega se pametan stidi. Pametan stidi, tako. To je Kali Juga. Dakle, danas su sveštenici pravi, učitelji pravi, talentovana, vredna, pametna deca i, da kažem, talentovani ljudi, totalno marginalizovani. Vode ih neki prevaranti, lopovi, varalice, mađioničari. Iz ničega ćemo da napravimo šta god hoćete. Pa to su trikovi. Ali interesantno je, taj fenomen trika je svima interesantan. To možete videti, naravno, mi smo odrasli ljudi, ali kad recimo roditelj, majka, otac vodi decu da gledaju mađioničara, deca naravno to gledaju i raduju se tome, iznova je totalno mi čudno. Mi kao odrasli znamo da je to trik, ali jednako smo involvirani u to i iznova se čudimo kako to radi. Iako znamo da je trik, da je to samo, ono, prosto može, svako može da nam razotkrije taj trik, ali ima nešto, neke magije u tome da nas privuče da prosto se iznova iščuđavamo, divimo tim trikovima. Prema tome to je dokaz da živimo u jednom svetu konzumerizma, senzacionalizma, gde čula i mentalitet ili mentalnost dominiraju. To je taj sentiment. Dakle, dimenzija čula i dimenzija mentala, mentalnosti. Gde je tu pamet? Gde je tu inteligencija? Dakle, to je ono što, da kažemo, fali današnjem čoveku ili današnjem svetu. Ta pronicljivost da otkrijemo suštinu stvari kako mehanizmi rade, kako poluge univerzuma rade, kako zakoni prirode rade. I ne samo to, ko daje zakone? Zakonodavac, ko je taj? Ne, to je neka stihija. Ne može biti stihija, ali stihija znači haos. Ali kako iz haosa ili iz kosmosa ili iz haosa nastaje ono drugo? Dakle, mora postojati neka
univerzalna matrica, neki protokol, neka, da kažemo, hijerarhija, struktura stvari. Nije sve nastalo iz Big Banga kao što se verovalo do nedavno. Nema logike. Dakle, prosto poenta Veda je da vrati logiku i zdravu pamet u fokus. Ajde ljudi, probudite se, dosta ste sanjali. Iz života u život sanjate. Jurite tu šargarepu. Poput dece ste male koja uživa u tim trikovima. I sve je lepo dok ne dođe starost, bolest i smrt. Ali šta onda? Onda niko više ne zna gde to završava i šta je sledeće. Tako da Vede su vrlo eksplicitne po tom pitanju i kažu da stvari mora da se zasluže da bi išli na više nivo. To nije nešto što je Bogom dano pravo ili samim rođenjem. Mi se rodimo u nekoj svešteničkoj, bogatoj ili ovakoj, onakoj porodici, prema tome mi smo sada taj. Ne. Pogotovo u Kali Jugi. U prošloj dobi me to imalo smisla, ali u Kali Jugi ne. Svejedno je gde se ko rodi i ko su mu roditelji, važno je šta će da načini od svog života. To je ono što u Kali Jugi, kako Vede, tumače Kali Jugu i šta nam je činiti u Kali Jugi. Dakle, u ovom dobu Kali Juge postoje drugačije pravila malo. Prvo, vremenski vek je kraći. Živimo svega, trebalo bi da živimo 120 godina, ali većina ljudi živi 70-80, znači to je malo više od polovine zacrtano. Tako da mi ne stižemo ni tu starost do kraja da proživimo kako treba. Tako da ta iskustva duboke starosti ostaju, kako bi rekao, neiskorišćena i ostajemo uskraćeni toga. Jer to je ono što nam fali da bi duša prosto mogla da proživi tih 50 godina starosti i onda u miru da se vrati Bogu. Ali nadoknaditi taj period koji je izgubljen? U Kali Jugi pogledajte, haos na svakom koraku. Kako nadoknaditi? Pa jedino, da kažemo, pregorom, svojim intimnim, ličnim pregorom. To znači da se ne treba oslanjati na neke tuđe, tuđe obećanja, da će nam neko drugi napraviti da mi živimo bolje. To je jeftina priča. To je kao da banka obećava, da kažemo, veliku zaradu ako i preko noći da, ne znam, uložite 100 eura da biste dobili 100.000 eura. Mislim, znamo da je to prevara. To je to, ni iz čega. Ali hoću da kažem, znači, jedino vraćanjem fokusa na prave vrednosti, kad kažem prave vrednosti, to je sigurno, to su trajne vrednosti. Dakle, dobra metafora, i uvek koristim metaforu novca. Novac je dobra metafora. Recimo, znamo da postoji vrednost, ona je neopipljiva. Bilo čega vrednost. Ali ona se, da kažemo, u banknotama ili u valuti štampa u vidu papira, u vidu menica, u vidu koje čega, i onda kao zamenska, da kažemo, energija vrednosti, mi dinamiku sprovodimo, razmenu sprovodimo papirološki, papirom. A prava vrednost je negde skrivena, čak ni ne znamo gde je ta vrednost. Priča se o nekom zlatu. Ja to nikad nisam vidio. Možda vidimo na televiziji, vidimo posredno, vidimo negde. Pitanje je da li se trguje sa nevidljivim, nepoznatim, nepostojećim zlatom. Svi se kunu u neko zlato koje države imaju. Gde je to zlato? Ko je ikad vidio to zlato? I tako dalje. Tako da hoću da kažem da sve je postalo virtualno. I naravno, klizav teren za velike manipulacije. Prema tome, izlazi u tome, naravno, mi smo verujuće biće u nekoga ili nešto, moramo verovati. Ali jako je važno da zapravo pročistimo svoje postojanje, počeo od toga šta mislimo, šta jedemo, šta pričamo, šta udišemo, šta pijemo, kako se ponašamo prema sebi, prema ovom što smo dobili, prema roditeljima, prema drugim živim bićima. Kad kažem drugim živim bićima, ne mislim samo na ljudska bića. Prema prirodi, prema morima, okeanima, prema planeti Zemlji. Prosto ta široka svest i širi ugao posmatranja koji predstavlja tu Jupiterovu energiju nam treba u Kali Jugi da bi prosto vratili fokus na prave vrednosti, na Jupitera, a ne na Saturna, koji je danas vrlo moćan, vrlo snažan u Kali Jugi, Rahu, Saturn, Mars.
Dakle, svi ti malefični uticaji, ako gledamo astrološki, jel? Dakle, neko ko ima jake te malefične planete u horoskopu, on je, da kažem, prilično dobro pliva u ovom dobu Kali Juge. Ali šta je krajnji ishod toga? Degradacija, dekadencija, tuga, nesreća, žalost i, da kažemo, sve neke emocije nižeg reda. Prema tome znamo da postoji hijerarhija emocija i vibracijono gledano. Dakle, najviša emocija je ljubav. Ona najčistije, najviše vibrira. Divljanje, divota, sreća, radost i tako dalje. Frekvencije ili emocije nižeg reda su tuga, bes, zgađenost. Kada ugledate nešto ružno, vama se gadi. Je li tako? Tako da upravo oni koji žele da manipulišu našim emocijama, forsiraju i u prvi plan stavljaju ružnoću. Ne mislim samo fizičku, nego u svakom pogledu. Dakle, i pokušavaju da to uspostave kao standard. I onda je to nova stvarnost, kako se to danas zove. Dakle, ono što je nekad bilo ružno, sada više nije ružno, što više sad je lepo. Sad smo navikli na novu stvarnost. Prema tome, plitka je pamet, plitka je memorija. Mi smo zaboravili šta je bilo pre godinu, dve, pet, deset. U kolektivnom umu i stalno nam dotiraju neke gomilu novih nekih informacija. Prema tome, ko normalan može to da iznese? To ne može ni kompjuter da procesuira. Najbolji kompjuter današnji. A kamoli ljudsko biće koje nije kompjuter? Ono je pre svega duša u telu čoveka. Dakle, ima jednu senzitivnu, nežnu, božansku prirodu koja nije predviđena za Matrix, za robote, robotiku, kompjuterizaciju, kako se to kaže, posthumanizam ili sve te neke stvari. Jasno. Kad si spomenuo darmu, voleo bih da objasniš kakve veze imaju darma i karma, s obzirom da poziv... Tako je, jer mislim da danas dosta ljudi zna šta znači karma, u stvari koliko veze ima dharma sa karmom i koliko je to značajno i kad se spomenuje to, pa evo čisto ako možeš o tome da. Pojasniti. Hvala na tom pitanju i to je u stvari suštinsko pitanje i jako važno pitanje. Karma, ajde krenut ću od karme, naravno karma u nekom najširnom formatu znači zakon akcije i reakcije. Ali ako gledamo univerzum kao, da kažemo, neki kosmološki časovnik, otprilike to bi bilo to. Zakon akcije, reakcije, postoje neki zakoni prirode, ono, smena dana, noći, smena toplo, hladno i tako dalje. Međutim, fali treći faktor koji je za nas ljudska bića jako važan. I ne samo za ljudska bića, ali pre svega za ljudska bića. To je zasluga. Recimo, vetar, kiša, sneg, to je stihija. Oni ne mogu da zasluže nešto. Pa čak i mali mrav ne može da zasluži bolji život. Ali ljudsko biće može. Koji način? Dakle, ta zasluga je element darme. Svako može da bude robot i automat, što negde i jesmo, ako isključimo princip darme. Princip dužnosti, svete dužnosti, princip svrhe, svrsishodnog života, delovanja, smisla. Dakle, darma je smisao, svojstvo nečega. I nema samo čovek darmu, svako živo biće služi nekome nečemu. To je darma. Čemu nešto ili neko služi? Recimo, darma krave je da daje mleko. Darma čoveka je da služi Boga. Da služi drugima. Da bude dobar, ako je čovek, dobar muž, ako je žena, dobra žena. Roditelj dobar. Za primjer, kad kažemo imam čime da se pohvalim, ja sam to i to za primjer, uzor. To je darma isto. Dakle, svojstvo, funkcija nečega je darma. Recimo, ako ugasite funkciju nečega, to nešto možda bacite. Evo recimo, navodim primjer srca. Najbolje po meni je to i najlakše za laika, da shvati šta je darma, evo, na primjeru našeg srca, koje radi, kuca, dum, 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 dum. Kada prestane da kuca, mi to zovemo kraj. Šta je tu izgubljeno?
Srce i dalje u grudima, ali ne radi. Dakle, ne vrši karmu, ne vrši rad. Zašto? Zato što je potrošilo i nije više u funkciji života. Dakle, dharma je funkcija nečega. Ako nekome uzmete dharmu, šta ostaje? Ostaje samo mehanizam koji se vrti u krug bez nekog smisla. Tako da, kada čoveku uzmete dostojanstvo, uzeli ste mu dharmu. Ljudima je danas uzeto dostojanstvo. I naravno, šta je ostalo? Ostala je ta ljuštura, koja u stvari je neka preostala karma. Pitam samo vremena kad će to isto da nestane. Ali ljudi se hvataju za tu ljušturu kao da je to suština njihovog bića. I to je jedna klasična zamena, teza. Tako da u suštini dharma ili etika ili moral ili svrha nečega, svojstvo nečega nam pomaže da bolje vršimo svoju karmu, svoj rad u funkciji dužnosti ili vršenja svete propisane dužnosti. Tako da iskren čovek će uvek reći ja želim da živim život u skladu sa svojim zaslugama. Prevarant, lopov, varalica uvek će reći ne, ja ne želim da živim u skladu sa svojim zaslugama, nego ću da posegnem za tuđim zaslugama. Da otuđim, da ukradem, da... Ne, ono, brzo, jeftino. Dakle, neću ja da zaradim taj novac, opljačkaću banku ili nekoga. Dakle, to je prevarant, to je lopov, to je kriminalac. A? Tako da većina ljudi danas su vešta, samo ta, da kažemo, kako bi rekao, ta civilizacija se veštački održava na bazi nekih ljudskih zakona. Totalno proizvoljno, provizorno, da kažemo, totalno neutemeljeno. I ja garantujem, ako bi samo za jedan sat, 24 časa, ukinuli zakon u bilo kom kraju planete, ta kriminalna, da kažemo, tendencija svakog ljudskog bića bi jasno bila vidljiva svakome. Drugim rečima, svi bismo postali kriminalci, manje više. Naravno, čast izuzetcima. Tako da ne bi došlo do tog kriminalnog, nameće se jedan veštački sistem koji kupuje neki svetovni mir. Ali onda vidimo ovi ratovi i tako dalje. Uvijek se vode neki negde ratovi. Znači, to nije održivo, ali to je veštačka tvorevina ljudskog uma. Zato što uvijek se pojavi neko jači, pohlepniji, moćniji i tako dalje. I onda on uspostavi red onako kako se njemu prohte. Ali gde je tu, da kažemo, Bog, gde je tu kosmička priča? Gde je tu smisao, gde je tu harmonija, gde je tu balans, gde je tu ljubav, gde je tu, da kažemo, život u miru, gde je tu jednakost, gde je tu, da kažemo, neka ravnopravnost. Gde su te vrednosti, da kažemo, kojima ljudsko biće teži, pa makar i ono, proizvoljno, provizorno. Nekako mi se čini da su imaginarne, to sad baš to tačno što si rekao, sve je nešto tu negde u oklopu nekom i generalno vrednosti prave, ono kad hoćeš da budeš dobar čovek i da činiš dobra dela, uvek se nekako vraćaš na tu unutrašnjost svoju istine, dharme, u stvari, moraš doći do tog nekog željenog dela, ono što smo potiskivali, nekako sad kad objašnjavaš da je dharma data svakome i da svako ljudsko biće ima dharmu, kad se rodimo sa dharmom, jednostavno neko, uvek mi je to interesantan primer, neko jednostavno zna da svira klavir bez da mu je neko pokazao. U stvari ima više tendencije, ne zna baš osnovne note, ali recimo brže mu ide. Nekom ide brže jezik, nekom, hoću da kažem, da već u nama postoji ta struktura, to karaktera koje treba da pratimo. E sad, sama ta civilizacija o kojoj pričamo je totalno izgubila te neke kriterijume kako obnavljati i kako učiti u pravim putevima civilizaciju, decu, dakle, da podižemo na pravi način. I ovde, ovo je ono, savršen trenutak, dakle, za objašnjenje veda, koliko vede u stvari imaju tih elemenata ljudskih, što si rekao, imaju ove materijalne zakone, a ima i nekakve više zakone. Sve to ujedno možemo dobro, onako,
pomešati i naučiti nešto što vede propagiraju. To su ti zakoni koji stoje već toliko hiljada godina. I ovo je odlično mesto da pređemo na vastu, kada već pričamo o tim određenim smerovima, zakonima. Voleo bi da pređemo sad na vastu, na zakon prostora i onoga što živimo, kako živimo, gde živimo, na koji način i da li je moguće da izmenimo određenu energiju evo, u sopstvenom domu, na koji način i kako, šta je vastu u stvari, koji je deo grane u sam veda. Da, dakle, upravo ovo, taj prelaz, taj transfer iz abstraktnog u konkretno. To je u stvari vrlo, vrlo osetljiv deo svakog mehanizma i svakog čoveka. Dakle, ti prelazi su vrlo nezgodni. Recimo, prelaz dana u noć. Prelaz noći u dan. Dakle, to su ključni momenti u našem, da kažem, u naša 24 časa. Tako i ovde isto. Taj prelaz, taj transfer između abstraktnog u konkretno se zove jezik. Ja to zovem algoritam naše svesti. Dakle, naša svest operiše simbolima, jezicima i tako dalje. I taj transfer ide preko, da kažemo, različite simbolike, koja naravno kasnije nalazi svoje utemeljenje i svoje ovaploćenje u materiji. Naravno, ovo otvara neka nova pitanja, to je zapravo koliko smo mi odgovorni za to što mislimo, kažemo, izgovaramo i samim tim činimo. Ali, naravno, to je sad neka druga tema, ali upravo sam to hteo samo da, pre nego što krenem na vastu priču, da napomenem zašto. Zato što ta Božja matrica, taj govor božanski sa velikim G, poprima određene oblike, formate u, da kažem, svetovne matrici. I taj božanski prostor se manifestuje i postaje naš životni i radni prostor, u kome mi živimo, provodimo vreme, ispunjavamo, zadovoljavamo svoje potrebe. Dakle, živjeti u jednom prostoru znači da imamo veliku šansu da ispunimo, zadovoljimo svoje želje, svoje potrebe. Neko ko je beskućnik nema to. Dakle, ovaj element zasluge je također jednako bitan kod teme vastua, stanovanja. Pre svega, vastu znači substanca. Jedan od prevoda, vastu, suština, substanca. Dakle, vastu reiva, vastu, e jednako mc na kvadrat, rekao bi Einstein. Dakle, ta formula je ukradena iz vastua. To nije Einsteinova formula. Vastu tu formulu je dao, odnosno vede tu formulu su dale praktično od vajkada. Šta znači ta formula? Znači vastu, dakle nemanifestovani, abstraktni, suptilni prostor, pun potencijala, taj akaš, dakle pun prostor potencijala, prelazi ili postaje stambeni životni radni prostor, ovaploćen tako da mi u nekom formatu da naša čula, naš miris, dodir, vid i tako dalje, sluh, mogu da to, da kažemo, percipiraju. Većina ljudi kreće od, da kažemo, prostora u kome živi tek tako, bez da zna o čemu se radi, šta je taj prostor pre svega. Šta je metafizika prostora? Vastu pre svega o tome govori. Dakle, da, ovo je moj prostor u kome živim, ali šta je prostor? I čega je prostor deo? To čak ni fizika do kraja ne zna. Međutim, vede kažu da je to deo božanske svesti. I sve što je živo zato što potiče iz nečega što je živo. Život nastaje života. Tako da, mi živimo u prostoru koji je živ. Svaki prostor je živ. On je entitet po imenu Vastu Puruša ili duh prostora. Kada ja stavim četiri zida ili među, to postaje sada moj prostor.
Dakle, to nije sad ničiji prostor. Tako da mi tu stihiju sada stavljamo u kvadrat, kocku, kvadar. I automatski se prostor polarizuje na plus i minus. Tako da istok, sever, sever, istok nosi naboj plus, zapad, jugozapad, jug nosi naboj minus. I rađa se, stvara se taj fluks između plusa i minusa, kao kod baterije. Uvek je dobro da ima više plusa nego minusa da bi stvar mogla da se, da teče, da se odvija. Jer mi to zovemo život. Ako minus preovlada, ne valja. Dakle, ako hladnoća, ukočenost i tako dalje, tamas preovlada, nije dobro. Na račun svetla, istine, rasta, razvoja. Prema tome uvek se vodi taj suptilni rad unutar svakog prostora, svakog sistema, između svetla i mraka. Vastu kaže, treba nam više svetla u toj jedinici prostora, da li je stan, kuća, poslovni radni objekat, nebitno je. To je jedinica prostora. Ona ima svoje pravila. Pravila su sledeća. Od severoistoka preko istoka, preko jugoistoka, preko juga, do jugozapada, dakle do preko puta, kruži jedan tok energije, pozitivan. Jer sunce se rađa na istoku, severoistoku i onda putuje dnevno kretanje sunca, zalazi na zapadu i svet u krug. I tako se stvara taj magnetni i električni fluks. Sa severa dolazi magnetna energija prirode, ona je magična, kao novac. Ljudi koji nemaju novca u sistemu treba da provere šta je sa severom. Da li je blokiran? Da li ima prozor? Da li ima neki otvor tu? Naravno, savremena arhitektura će reći zatvorite sever jer duvaju hladni vetrovi sa severa. To je tačno. Imaćete topao stan, možda. Ali priliv novca ili uticaj, magnetni uticaj prirode, ta magija nestaje. Jer novac nam pruža mogućnost da živimo svoju magiju. Da živimo svoje snove. I sad nam neko to uspeva. Kad si već kod toga, samo evo, čisto da slušalacima i gledalacima objasnimo, dakle, da voleo bih da navedeš primer, da kažeš sever, koliko, na koji način je blokiran sever. Ću reći, da. Dakle, kao što rekao, to su neka zakulisna metafizička načela koja mora se poštuju. Dakle, zato za razliku recimo od Feng Shui-a, koji je nastao iz vastua, metafizika, odnosno vastu daje strukturu, kostur prostoru. Ako je kostur dobar, čvrst, dobar, onda možemo da dalje nastavimo, da ga doterujemo šminkama, estetika, ovo. Međutim, ako je kostur slab, koji je kičma slaba, ne vredi. Zato moramo prvo da obezbedimo da prostor ima dušu, što se kaže, da je živ. Ako je čovjek mrtav, džaba ga šminkati. Istok treba da bude, istok i sever i severistok su, da kažemo, pravci strane sveta, koji nisu samo povezani sa nekim stranama sveta preko kompasa, nego oni imaju upravitelje svoje. To su božanstva. Dakle, svako božanstvo vlada nekom stranom sveta. Ima 8 pravaca horizontalnih i 2 vertikalna, jedan gore i jedan dole. 8 plus 2 je 10, 10 je broj karme. Dakle, tih 10 pravaca upravljaju našim životom, našom karmom. Mi se stalno krećemo u nekim pravcima. Idemo tamo, pa idemo tamo, idemo tamo. Na taj način. Prema tome, istok mora da bude otvoren da može da primi tu energiju izlazećeg sunca. To je sunce koje daje svetlo. Svetlo je informacija, svetlo je život. Ako nema prozora na istoku, ako je zatvoren, ako je opterećen teškim, korumpiranim stvarima, istokom vlada sunce. Sunce je život, sunce je autoritet, sunce je stari muškarac, otac u porodici, sunce je srce, vid, krvni sudovi, zdravlje. Zatvoren istok pravi problem pre svega ocu u porodici, muškarcima, pa onda svima ostalima, tako što gubi zdravlje, gubi posao, gubi autoritet, gubi status, gubi moć i na kraju se razboljava i umre. Prevremena. Na koji način biva zatvoren? To može biti nekako... To znači da nema, prosto jednostavno, nema vrata, nema prozor.
E sad, šta vastu, sad to su neke remedije, remedije, kako to eventualno promeniti u nekim postojećim prostorima. Drugo je kad vi gradite kuću od početka po vastu principima, onda je sve na svom mestu. Ali ja često radim sa klijentima koji žive u nekim prostorima koji su takvi kakvi jesu. E sad, šta tu preduzeti? Naravno, to je sad čitava nauka i postoje nivo ono, konsultacije i tako dalje. Ali ukratko, to može eventualno da se nadomesti, ne kažem da se, da se reši, ali da se nadomesti, tako što se otvori prozor na istoku, da se uredi, da bude slobodan, da ne bude zatvoren. Ako je tu neka prostorija koja se ne koristi, mora da se pretvori u prostoriju koja se koristi. E sad, koja prostorija treba da stoji na istoku? Najbolje da to bude dečja soba, radna soba ili neka soba za neke duhovne potrebe, za neku jogu, meditaciju, rad na sebi. Slično važi i za sebe, slično važi i za severoistok. Prema tome, tako treba koncipirati stanovanje i, da kažemo, prema funkcijama prostorije. Dakle, svaki stan, svaka kuća ima svoje prostorije, te prostorije imaju neke funkcije. Ja to poredim sa organizmom i organima našeg tela. Srce radi to, bubreg radi to, pluća rade to. Svako radi svoje, sve zajedno, organizam. Tako i ovde isto. To je jedan mali organizam za sebe. Ako ne, i sve je povezano međusobno po principu kapilarnih sudova. Dakle, ako je istok blokiran, a da kažemo sever takođe blokiran, onda definitivno i ženski ukućeni će imati problem. Recimo, sever je povezan sa energijom Merkura, sa energijom meseca, dakle sa energijom majke, majčinski princip, rađanje, odnos majke i ćerke. Sever je bogatstvo, novac. Merkurova boja je zelena. Jedna vastu škola kaže treba onda sever, ako nema vrata, nema prozore, nema otvor. Moramo to nekako virtualno da nadomestimo, da li preko boje zelene, ili tako što stvarno bukvalno otvorimo fizički prozor, to bi bilo najbolje, ali često ne može. S druge strane živi komšija. Onda mogu da se stave neki simboli, recimo neka slika vodopada ili vode, ili prirode, šuma recimo, livada, zeleno. Ili nešto slično. Ja koristim jantre, to su, da kažemo, geometrijske slike sa određenim koloritom, određenim nekim planetarnim simbolom. Oni trouglovi, jedan u drugom, to. Tako, recimo, to je Šri jantra, tako je. Šri jantra. Imam tu negde u mojoj knjizi, mogu da vam pokažem, samo da nađem. Slobodno. Kako to izgleda, pošto evo sad tu mi je pri ruci. Evo recimo, to su te jantre. Znači, simboli koji se koriste u vastu, ali objasniću kada se koriste. Evo i ovde ima, to je, ovo je šri jantra, ovo plavo. I tako dalje. Ovo zlatno, to je meru čakra, ona je trodimenzionalna, da kažemo, šri jantra, u tri dimenzije. Dakle, postoje te jantre u dve dimenzije i u tri dimenzije, kao, da kažemo, neke piramidice. E, one se koriste upravo kada nije moguće tehnički, fizički rešiti neki problem u vastu. Ali prvo moramo krenuti od fizičkog nivoa. Dakle, ako je nešto teško, sklonite sa istoka, sa severa. Istok i sever traže da budu lagani, čisti, prostrani, otvoreni, prozračni. Ako to nije slučaj, imat ćemo problem. Znači, tu se koncentriše negativna energija, mraka, ustajalosti, učmalosti, inercije, a treba da bude, to je otprilike kao da malo dete koje je puno života i radosti stavite u penzionerski dom. Šta će dete tamo? Ništa slično nema sa njim. Prima tome, totalna zloupotreba, totalni promašaj. Tako i u prostoru isto, imamo totalne promašaje. I onda se ljudi pitaju zašto oboljevaju pre vremena, zašto mladi umiru, zašto previše stresa, zašto odnosi nisu dobri, zašto posao ne valja, oni se ubiše od posla, ništa ne mogu da sačuvaju, sve iscure, sve napolje ovde. Uticaj predaka je jako važan, jugozapadni sektor, često su tu vrata, terasa, otvor, tako da sve što smo uštedili, sve što štedimo, iscure napolje, jer nema blagoslov zaleđine, predaka. Ako nam preci ne ostave iza sebe ništa, živećemo kao podstanar. Dakle, jako je važno da imamo blagoslov predaka. Ako mi otac ostavi kuću i manje, ja sam bogat čovek. Ali ako ne, morat ću da se snađem, da to priuštim sebi. Dakle, ono što nisam dobio, morat ću da sam kreiram. I to je težak život, ne?
Tako da jugozapad je vezan sa precima. I tu su noge vastu puruše. Glava je severoistok. Severoistok je budućnost. Tu su deca, budućnost. Čim se deca pojavu u našem sistemu, njihova budućnost dobrim delom je naša budućnost. Drugim rečima, mi praktično nemamo više svoju budućnost. Za nas je to mikrosmrt za roditelja. Da. Jugozapad je, su preci. Dakle, u jugozapadnom sektoru treba da spavaju odrasli, muž, žena, roditelji, ili ako je, da kažemo, porodica višečlana, najstariji članovi porodice, baka ili deka, ili oboje. Ljudi danas žive u manjim porodicama, sa manje članova, nekad su živjeli na selu, više porodica, znalo se kako se živi, prosto svi su radili, svi su zavisili jedni od drugih, nije bilo industrije, industrializacije, veštačkih potreba, znači svi su se oslanili jedno na drugo i jako je važno bilo da to opstane, da porodica što je veća, znači bit će više dece, bit će više onih koji mogu da rade, da privređuju i tako dalje, na polju, bit će hrane, neće biti nestašice i tako dalje. Život na selu je težak. Međutim, mi sad smo uljuljkani u gradovima, imamo struju, imamo vodu, još malo, pa vidjet ćemo šta će biti. Ako nam to ukinu, ljudi koji žive u gradovima mogu da se slikaju, kako bi to žargonski rekli. Znači, ukinute vodu i struju, život u gradu, totalno je besmisle. Nema, znači, kreće anarhija, stihija, protesti i tako dalje. Znači, prosto jedna totalno veštačka tvorevina. Zato ja često citiram tu poslovicu, kaže, Bog je stvorio selo, a čovjek je stvorio grad. I taj trend vraćanja na selo nije slučajan i on je preko potreban danas. Tako da, to je ono što je po sredi, vidimo da se ponovo, da nas je muka natrela, da se u fokus vraćaju ti neki stari trendovi, drevna znanja, kao što je Vastu, Džotiš, i da ne nabrajam dalje. Ajurveda, na primjer. Sever, kao što rekao, je taj majčinski, ženski princip. On je bitno isto da bude lagano otvoren, da ima neki otvor. S druge strane, zapad, jug i jugozapad treba da budu što više zatvoreni. Jugozapad potpuno blokiran, zatvoren, bez vrata, bez prozora i tako dalje. I ako je takva neka početna priča, kažem početna priča, jer to je samo jedan kostur koji mora, opet kažem, kavez koji mora da bude, ima dobre osobine. Ako stavite pticu u kavez gde su one žice od papira, ona će da izleti. Znači, to mora, struktura mora biti kako treba. A onda preko te strukture ide doterivanje, uređivanje, šminkanje i tako dalje, razmeštaj, nameštaj i tako dalje. Boje su isto jako bitne, mirisi su jako bitni, gde ko spava je jako bitno, gde glavu okrenuti. Mislim, teme glave, prema kojoj strani sveta. Vastu kaže, sever baš nije najbolji, ali istok je dobar, jug je još bolji, zapad može neutralno, ali sever nekako baš treba izbjegavati da glavu okrećemo prema severu. Razlog je sledeći. To nema veze direktno sa stranom sveta, ima veze sa severnim magnetnim poljem zemlje, koji je trenutno na severu. Da je na jugu, onda bi bio na jugu. Ali na severu. Prema tome, naša glava je naš sever. Telo je isto magnet. Kada legnemo da spavamo, znači ovako kad stojimo, to se ne osjeća. Ali kad legnemo u horizontalu, onda ulazimo u te magnetne struje planete Zemlje. I ako naše magnetno plus okrenemo ka zemaljskom plus, doći će do odbijanja. Dva magneta, kad stavite plus, plus one se odbijaju. A plus i minus se lepe. Dakle, to je, da kažemo, ta magnetna struktura, magnetna priroda naša. Znači, glava, noge na severu, u stvari, od glava treba bude... Kad kažem glava, mislim na teme, jer mi kad spavamo, ležimo. Znači, dobro. U kom pravcu teme stoji. Dakle, u kom pravcu, znači, ovo teme gleda. Da. Znači, to je taj pravac, ne sme biti sever. Mada, radeći s ljudima, neki kažu, pa dobro, ja možda dobro i spavam na severu. Ima neki razlog, da kažemo, tu postoji, treba proveriti prostor, da li postoji neka druga, neka magnetna, štetna zračenja, to ću da kažem, kosmička, tehnička, geopatogena, podzemne vode i tako dalje. Naravno, to kroz radiesteziju, rašljarstvo i tako dalje se da proveriti. I tome slično. Znači, vrlo je kompleksno to. Nije samo, tu je bar jedno 15-ak disciplina isprepletano. Tako da vas to obuhvata razne te discipline. I uvek je dobro proveriti sve te neke detalje.
da vidimo te skrivene uzroke, zašto nešto ne valja, šta je uzrok, verovali ili ne. Evo, dan danas kad radim sa klijentima, ja naravno preko matrice prostora koju oni pošalju stavim Vastu Puruša preko i onda gledam gde je raspored nekih negativnih, pozitivnih polja. Recimo, kad kažem negativno polje, mislim pre svega na WC šolju, na toalet. Ako toalet, WC šolja nije dobro smešten, recimo da je ona smeštena na glavi prostora Vastu Puruša ili u predelu srca ili u predelu grudi ili bilo gde, automatski se tu javlja izvesna problematika fiziološkog tipa na telu osobe. Ja onda pitam čoveka, da li ste imali problem sa plućima, konkretno levo pluće, levo plućno krilo, kaže da, otkud znate? I onda vidim toalet, da kažemo, se nalazi na, da kažemo, toj skici čoveka se nalazi na njegovom levom plućnom krilu. Dakle, to je taj princip veliko, malo, hologram i tako dalje. Znači, taj toalet koji se nalazi recimo na mojoj glavi u prostoru je kao da se nalazi meni na glavi. I onda blokira moju budućnost, blokira moju petu, šestu i sedmu čakru. Takvog dana, da. I šta možemo očekivati u takvom prostoru? Totalno, prostor nema glavu. Znači, ljudi koji žive u prostoru su bez glavi. Znači, o njima neko mora da brine. A ko brine? Pa, institucija. Da li je to ludnica, bolnica, ne znam, državna neka institucija, zakon? Jasno, jasno, da. Znači, institucija u smislu ne mogu sami o sebi. Ne mogu sami, da. Tako da neko mora da... I onda to je to. Umjesto čovjek da je, ono, dostojanstven, nezavisan, da može da pokrije sve svoje potrebe sam, da bude nezavisno, što negde jeste ideal vedskog učenja i vedskog civilizovanog čoveka, da bude nezavisan, slobodan. On mora stalno da se naslene na neke te, kao što kažu, štake, proteze, pomagala i tako dalje. I stalno na nekim jaslama. I naravno, stalno mu neko dotira i nikad nije dovoljan visinom plate, visinom penzije, visinom ne znam čega. Dakle, o čemu se radi ovde? Ova nauka nas uči da stavimo stvar na svoje mesto, da uzmemo, kako danas se to žargonski kaže, stvar u svoje ruke. I meni je Vastu, recimo, dosta pomogao. Ja sam sa Vastom krenuo 2004. 5. Vratiši se tada iz Indije, posljednji moj boravak u Indiji, kada sam imao prilike da obilazim, recimo, te hramove u Južnoj Indiji, onda sam stvarno osetio taj duh tih hramova, tog prostora, te neverovatne priče. Dakle, šta hoću da kažem? Da prosto jako važno u stvari da znamo gde nam je šta, da preuzmemo stvar u svoje ruke, da osmislimo svoj život. Severistok su ideje, tu je glava. Glava služi da razmišljamo, da mislimo, da imamo promisli, da produbljujemo svoje znanje. Tako da glava i otvori na glavi moraju biti čisti u smislu navika, higijene neke, mentalne, duhovne, fiziološke, fizičke. Prema tome, ta priča o higijeni, higijena je neverovatno važna. Dakle, da li držimo te stvari čistima ili nas nije briga? Dakle, ako nas nije briga za to u čemu, u kome živimo, zašto bi prostor bila briga za nas? I onda legenda kaže, taj prostor, pošto nema sada svoju hranu, mora nečim da se hrani. Onda počinje da izjeda nas, u kuće, ne koji žive tu. E sad, naravno, svako je drugačiji. Neko ima veći prag tolerancije na nešto, neki manji. Neki ljudi su osjetljiviji. Oni koji su osjetljiviji, prvi stradaju. Deca, možda ljudi sa slabim zdravljem, stariji ljudi i tako dalje. Tako da bolest kreće polako, putuje i posle 10 godina neko dobije kancer nečega. To je krenulo pre 10 godina. Dakle, ova priča je pre svega preventivna. Dakle, po defaultu svako bi treba da proveri prostor u kome živi. To mi je ideja bila da razgovaramo o tome, upravo o prevencije, dakle, da ljudi malo povedu računa o tome. Zaista, ja kad sam
u svojim nekakvim istraživanjima krenuo da se bavim tim stvarima, ono, prvo što je toliko neverovatno duboko, onako produbljujuće, ovaj, i neverovatna je priča zaista, i zaista ti hvala na tome što radiš to i što imamo, evo, i na našem jeziku, ovaj, gde možemo se školovati o tome, gde možemo saznati prave informacije koje su jako, jako, jako važne. Tako da pričat ćemo, zadržat ćemo se još ovde samo da objasnimo ljudima, dakle, da si ti osnivač Švedske akademije i da imaš razne, kako bih rekao, učenja, kurseve vezano za određene pravce. Pa tako i vas tu može, ti ćeš bolje o tome. Dakle, mogu se ljudi školovati kod tebe po tom pitanju, da više znaju, da više saznaju kako, na koji način to funkcioniše. Možeš o tome. A evo, samo sam teo da pokažem jednu od mojih knjiga, ovo je poslednja, ta treća knjiga, ja sam autor tri knjige. Ajno. Vodič za ljubavni porodični odnose, mislim, pod naslov je takav, ali šta je poenta? Naglasak je to stavljen na međuljudske odnose. Ok, pričamo o prostoru, ali to se reflektuje na nas, ukućene, koji žive tu, našu dinamiku, naše interpersonalne odnose, odnose oca sa majkom, sa decom, kako vaspitanje dece. Naravno da je ekonomski moment jako važan. Ako nema novca, džaba vam ljubav. Ljubav, ono, prođe posle godinu dana, to je ta požuda, strast, nestane, onda sve se rastura. Dakle, šta hoću da kažem? Da, to je moj neki doprinos. Ja sam 2008. osnovao Vedsku akademiju Srbije. Pre toga sam imao samo Vastu asocijaciju Srbije. A onda sam, da kažem, proširio to. Tako da sam uvrstio i razne ostala znanja Vedska. Dakle, pored Vastu, tu je Ayurveda, to je Jyotiš, i ta tri nivoa, otprilike ta tri stuba, nekako sam smatram da su jako važne za današnji, za generalno, ali pogotovo za današnjeg čoveka. Dakle, to su kao tri neka stuba oko čega se sve vrti. Ko želi neko više znanje, više greda, malo dublje da uđe u te neke vedske stvari, kao što je kosmologija, kao što su te božanske stvari, i molitva, meditacija, duhovni neki rad na sebi, tu postoje studije Veda, ali u formatu ne studija, nego kurseva. I to je, da kažem, kraći format kursa u pet nekih lekcija ili susreta, gde zapravo, kažem, svako ko želi može da ode na moj sajt Vedska akademija i da pronađe, da vidi tamo šta je u ponudi. Tako da to su ti neki kraći formati namenjeni za oni koji žele malo dublje da uđu u to vedsko znanje. A oni koji se zadovoljavaju tim nekim elementarnim potrebama, dakle, kako dobro, zdravo da živim, kako da živim u dobrom okruženju, kako da ispunim neke svoje materijalne, svetovne želje, kako da imam, ne znam, dobar odnos, kako da upoznam svoj karakter, svoju ličnost, ili, da kažemo, neke elemente mog bića, o čemu više Đotiš govori, te karmičke obrazce. To je, da kažemo, možda u prvom planu. A onda kad ljudi prođu, neki koji prođu, onda žele dalje. Traže neke dublje odgovore, kako se to u praksi primenjuje i tako dalje i tako dalje. Onda već pričamo o tim nekim praktičnim duhovnim stvarima. Tako da kažem, postoji format studija, postoji format kursa. Studije naravno traju duže. Koliko? Pa recimo studija Vastua zavisi, opet kažem, mada ja sam to sad prilagodio. To je sad više virtualno, znači preko Google učionice, preko virtualnog formata, tako da ono, materijali, pristup materijalima je tu. Osoba nekako uz moju pomoć prolazi kroz to, kroz materijale, tu su video matrice, tu su skripte i tako dalje. Ja sam tu za konsultacije. Ranije sam radio u grupama, ima svoje prednosti, ali ima dosta i nekih mana, zato što ljudi nikako da se usklade sa nekim terminima. Ja sam onda shvatio, pa dobro, onda svako nek ima svoj termin, privatno, znači bez grupe, bez rokova, znači u svom nekom konforu, i može da kažemo razvuče to koliko god želi vremenski, tako da nema nekih ograničenja. I to tako manje više sada radi, i pokazalo se da je jako dobro. Dakle, onaj ko stvarno hoće to da izučava, njemu to i te kako odgovara. Naravno, ljudi traže neke izgovore i tako dalje, da ovako onako. Sad ako nije grupa, onda to sad kao nije studija. Međutim, živimo u savremenom društvu i to je sad prosto default. Kažem, ja sam praktikujem i jednu i drugu varijantu, ali sam video da ova druga bolje radi.
i nekako čak i mene više rasterećuje, jer ja sve to sam nekako pokrivam dosta i na taj način onda sve ide kako treba. Tako da svako ko želi, eto, može da pogleda pre svega, da vidi kakvi su uslovi studiranja, šta je u ponudi u toj lepezi ponudelima, ima dosta stvari. I kao što rekoh, nije možda uobičajeno, ali više alternativno, mada je malo paradoksalno, ali to je nešto što je ABCD ili ABV, azbuka, današnjica, ali eto, na neki način to je sad kao neko alternativno znanje, iako je to prevashodno najvažnije znanje. Od suštine o tome ko sam, šta je moje, šta nije moje, kako, da kažemo, da uredim svoj život po nekim... Tako da, ja to volim da kažem, da uredim život tako da energije rade za mene, a ne da ja stalno moram lično iza svega da stanem. Onda je to jako teško. Ako ja lično moram da stanem iza svakog problema, onda imam previše posla nad glavom i taj kvalitet se gubi. Tako je. Ljudi su zatrpani, svega hoće lično da stanu. To nije praktično, ljudi, danas. Tako da postoje YouTube, postoje matrice, postoje glas koji ili matrica ili objašnjenje neko koje je u vidu određenog formata. Šta je problem? A postoji živa reč u vidu konsultacije samo. Tako je. Tako da... Sve ono što ti pričaš i generalno tvoj website i tvoje stranice će biti u opisu ovog videa i ljudi će moći kratkim, brzim klikom da dođu do informacija. Želeo bih da se vratimo još malo na vastu i čisto da dosta si toga spomenuo, ali evo da kad si govorio, da li si radio nekad izgradnju kuće kompletno po vastu sistemu? Ako ne samo kuće, nego manjih naselja. Jel da? Naselja, da. Naravno, kako to izgleda? Ja nisam arhitekta lično, tako da čovek ili ljudi koji su me angažovali su morali da imali su svoje arhitekte, a onda od mene su tražili naravno samo uslugu vastu inženjera. Projekat je naravno zahtevan, obiman, tako da naravno tu sad sve ide, opet kažem, dosta virtualno preko nekih ideja, preko želja, preko matrica i tako dalje. Naravno, izlazak na teren je isto u jednom trenutku bitan. Ali kao što rekoh, ako čovjek zna šta hoće i ako ima arhitektu, onda prosto mu vastu samo treba da te finese implementira. Dakle, to je to, kako da, ne znam, gde postaviti kuću na placu, gde iskopati bunar, gde staviti garažu, gde staviti šupu ili pomoćne objekte, gde staviti, gde ulica s koje strane treba da prilaz dolazi, gde je ulaz na kapiju, kakav je nagib terena, kakav je okoliš, da li tu ima neka blizu šuma, brdo, uzvišenje ili reka. Znači, taj najširi kontekst. Kakav je odnos, u kakvom kontekstu je taj prostor se nalazi, taj plac recimo. Šta su okolne kuće, kakav je komšiluk. Znači, sve je to jako važno. Klimat, podneblje, sve je važno. I onda na kraju se fokusiramo na, da kažemo, to neko imanje. I onda čovek kaže, želim to, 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 to i to. I onda se fokusiramo na matricu koja se tiče temelja, kuće ili zgrade i svake etaže. I onda krećemo odatle, ne znam, šta je prioritet? Recimo, prioritet su istok i sever. Ali ne moraju uvek biti, jer ne mogu svi stanovi u zgradi, recimo, da prozorima gledaju prema istoku. To nije moguće. Neki prozori će gledati na zapad. Neki prozori će gledati na jug. Uloga vastu je između ostalog sledeća da vidi, da rasporedi u jednom stambenom objektu, recimo zgradi, po stanovima na osnovu podataka iz njihovog Jyotish horoskopa. Dakle, šta njihova karma, karmički obrasci govore, kakve su predispozicije. I onda se konsultuje njihov lični horoskop da se vidi ko bi gde u kom stanu trebalo da stane. Drugim rečima, ako mlad čovek uđe u jugozapadni stan, neće se dobro provesti. Ali ako uđe u severoistočni stan, hoće. Ili u istočni. Ali ako stara gospođa, baka u penziji ili dvoje staraca žive u jugozapadnom stanu, bez problema. Jer oni su već
prošli život. Oni su već pred kraj života, a ovaj mladi bračni par tek kreće život. Prema tome nije dobro staviti mladi bračni par na jugozapadni stan. Kao što nije dobro možda staviti baku i deku u severoistočni stan. Dakle, tu mora da se vodi računa. A ko danas o tome brine? Svi gledaju samo profit, prestiž, ono, što? Imam utisak da se ljudi boje, u stvari, tih nemanja informacija i onda to, mislim, strah je tu najčešće kad nemaš informacije, onda nastupa odbrana od svega. Tako je, i onda sa liniju manjeg otpora, onda kao zažmuri i pravim se da ne vidim i onda, eto, kuc, kuc, da. bolest kuca na vrata, starost kuca na vrata, smrt kuca na vrata. A u stvari, naš magnetni sistem, što je kompletan elektromagnetni sistem, funkcioniše na te prirodne zakone. I upravo to sve što pričaš sad, koliko ima veze i koliko ono još dublje, još dublje, još dublje, još dublje, ono, to je stvarno... Nije tako teško, mi kad stojimo, glava je gore. Zamislite da umjesto glave, da glava nije gore, nego da je tu koleno, da ovde umjesto glave je koleno. A da je glava gde je koleno. Mm-hmm. Zamislite takav sistem. Prvo, to je nezamisliva. Drugo, recimo da je hipotetički izvodljivo. Na što bi to ličilo? Dakle, postoji struktura. Glava je najbliža nebu, ok? Pa idu rameni pojas, pa torzo, pa stomak, negde na sredini, karlični deo, mm-hmm. pa noge ispod. Tako funkcioniše kompas u stvari. Pa. Mislim, zbog magnetnog polja, i kad ga okreneš, on u stvari prati magnetno polje, što i naš organizam u stvari ima taj magnetni deo. E sad, da ne govorimo o tim suptilnim uticajima kosmičkih tela, kao što su planete i daleke zvezde, jer naš sistem je kao otvorena knjiga. Unutar našeg sistema postoji takozvano biofotonsko polje, koje je vrlo mala energija, ali dovoljne da vrši razmjer između ćelije. Međutim, to svetlo, ili taj nivo energije je toliko slab, poredi se sa svetlošću, plamenom sveće na 20 km daleko udalje. Dakle, mi to ne vidimo, ali postoji. Ali je dovoljno da ćelije između sebe komuniciraju. Prema tome, mi smo otvorena knjiga za razne daleke, suptilne uticaje, dalekih galaksija, zvezda, planete i tako dalje. I od tuda imamo tu astrološku priču, kako tako tamo nešto daleko utiče ovde na mene, ovako na tebe malo drugačije, na nekog još drugačije i tako dalje. Kako je to moguće? Tako da upravo to je poenta. Znači, naš sistem je otvoren. Tako da prostor je prva neka telo našeg tela, znači nešto što nam pruža zaštitu. Ali ne samo zaštitu. Prostor ne služi samo da nas zaštiti od vlage, žege, kiše, tsunamija, suše, nego da u tom mikrouniverzumu našem napravimo jednu oazu mira, sreće, inspiracije, rasta. Oh. Taj prelaz između makro i mikrokosmosa zove se mezokosmos. Dakle, međukosmos, to je prostor. I mi živimo dobar deo života u tom prostoru. I sad zamislite, o tome ne znamo ništa, niti me zanima. To je ravno samoubistvo. Dakle, rekoh na početku, ljudski život je vrlo odgovoran život. Pas i mačka niti znaju, niti ih interesuju, niti imaju opciju da znaju o tome. I njima je sve jedno. Ljudsko biću ne sme da bude sve jedno. Ako mu je sve jedno, izgubit će priliku da možda u sledećem životu dobije ponovo ljudski oblik. I to vede kažu. Kad si u tome, napravit ćemo taj switch, odlične temi si i dobar uvod si napravio za Đotiš. Voleo bi da kratko spomenemo, pa lagano da završavamo, već kad si napravio ta tri osnovna dela od Vastu, Ajurvede i Đotiša, negde da spomeneš samo iz tvoje perspektive i ono što ti radiš, šta je Đotiš i na koji način funkcionišu. Evo, možeš spomenuti kratko o Đotišu i o samo je Ajurvedi, koliko je povezano sve ovo sad što smo mi pričali. Sve je povezano, kao što je naš organizam jedan organizam, sastavljen iz bezbroj ćelija, bezbroj delova, manjih, većih organa i tako dalje, i opet skladno deluje kao jedna priča. Đotiš kaže, Đotiš je pre svega u prevodu znači svetlo. To je svetlo koje je zakulisno svetlo, koje je ispod kvanta. Oni koji se bave fizikom znaju šta je kvant, recimo najmanja
čestica nečega je kvant. Recimo, kvant svetla je foton. Ali ispod tog fotona, ispod kvanta i najmanje čestice svetla, se nalazi drugo, subtilnije svetlo, svetlo Brahmana ili božanske svesti, Brahmadjoti. To je božanska svest. Dakle, ona je pozadina svega i ta svest se mreška i mi to vidimo kao neke fenomene zakonitosti, magnetizam, elektromagnetizam, materija, ne znam, elektroni, protoni i tako dalje. Dakle, šta je poenta? Džotiš je svetlo pomoću koga možemo da vidimo Iša. Džotir i Iša. Iša je gospod. Dakle, svetlo pomoću koga možemo da priđemo gospodu, da ga vidimo, konačno, da nam se ukaže. Ali, naravno, to je nekako glavna tema Džotiša, glavni cilj Džotiša. Ono zašto se ljudi uglavnom hvataju, to su planete, tumačenja, horoskopi i tako dalje. To je naravno niža greda. Da li će, kad će ko da se zaposli, kako će partnere, naravno da je sve to bitno. Ali to ide sad preko planeta, preko graha takozvanih. Džotiš recimo planete zove grahe, hvatače našeg uma. To su entiteti, to nisu planete na nebu. Planete na nebu su deo sunčevog sistema. Naš sistem je ovde sa nama. Naše planete, moje planete su sa mnom. Preko čakri. Moja treća čakra, moje sunce. Dakle, ovo je moj svemir. Ovo nije sunčev sistem. Sunčev sistem je gore, na nebu. Ovo je moj sistem. E sad, kako ovaj univerzum u malom korespondira sa ovim većim ciklusima vremena i tako dalje, Džotiš je nauka o vremenu. Iz vremena nastaje vastu, prostor, koji operiše sa gunama i tako dalje. Dakle, Džotiš nam služi da razumemo naše karmičke obrasce, da svesno utičemo na demistifikaciju naše svesti i onoga, da kažem, da polako otkrivamo i demistifikujemo fenomene i ovaj svet u kome se nalazimo i čime smo okruženi. Dakle, ne sme biti ničeg mističnog više, što može da nam se učini kao nešto i da nas zavara na pogrešan trak. Dakle, Džotiš je jedna demistifikacija sveta u kome živimo. Dakle, zamislite svet bez laži, bez prevare, bez iluzije. Prosto... Kada ti ovo spomenuo, koliko, recimo, ja pamatim... Teško nam je da zamislimo to, ne? Tako je. Koliko pred 20 godina bilo, recimo, samo da pojam ono čakri, energije, magnetnog polja čoveka, koliko je bilo ono nešto mistično. Kao, ma to je nešto u smislu... A danas? Danas je to dosta, dosta dublje, tako da... Bilo to. Tako da to razotkrivanje, tako da svrha Džotiša je da podstakne samospoznaj. Da nas podsjeti da smo ovde došli sa razlogom, da je duša došla da stekne iskustva. Tako da svako iskustvo, Džotiš kaže, je dragoceno. Ljudski gledano, nešto je dobro, nešto je loše. Prija, ne prija. Iz pozicije duše sve valja. Sva iskustva su duhovna. Pošto je duša priroda svetla, svako iskustvo, loše ili dobro, sublimira i postaje svetlo. I pripaja se svetlu duše. Tako da, kada odlazimo sa ovog sveta, odlazimo sa više svetla. I to je ono što se računa. Nakon smrti ne možemo poneti ništa izuzev naših iskustava, našeg svetla, sa onim što smo došli i sa onim što idemo dalje. Sa idejom da se to svetlo u jednom trenutku toliko proširi da se pripoji, da se, što se kaže, stopi sa tim pozadinskim svetlom, a to je svetlo ili svest, tvorca. I onda smo žargonski rečeno jedno. Nema više razlike. I nema potrebe i nema više šta da nas razlikuje. Dakle, više ne posmatramo, nismo posmatrač, sad smo učesnik. Sad, nismo sad samo posmatrači s ove strane, nego sada smo u tom. I zapravo, to ja kažem, ulazimo u dimenziju. Ne hodam više po dimenziji, nego sam ušao u dimenziju. Tako da Džotiš nam pomaže da uđemo
sve, prvo da je oplemenimo, proširimo i vratimo kao čašu vode kad sipamo vodu iz čaše u okean, ponovo u okean. Ne? To je uloga Džotiša. Džotiš je vezan za treće oko, za šestu čakru. Kada nestaju, pomaže nam da, da raspršimo sve iluzije. Da vidimo sadašnjost, prošlost, budućnost. To zove tri kalagja. Tako da kad se otvori treće oko ili šesta čakra, onda smo poznavalac. Onda smo, to zove Šiva. Stanje svesti. Samo spoznaje. Spoznaje sebe. I zato je Šiva povezan sa trećim okom. I on ima ono njegovo treće oko. Dakle, to je to stanje svesti. Samo spoznaje. Spoznaje sebe. A sedma čakra je vezana za apsoluti bogospoznaje. I tu se pravi razlika. Samo spoznaja je uslov da bi imali bogospoznaju. Nije isto. I tu ne sme da se zamene teze, u suprotnom, ego nije prevaziđen. Ako ja pomislim, ja sam Bog, to je ego. Ne, nisam ja Bog. E sad, to su sad, kažem, neke teme gde su mišljenja, stavovi, pa čak i razne filozofske škole u Indiji su suprotstavljeni. I tu se lome koplja sada, da li je, da kažem, Bog personalan, pre svega, ili je impersonalan pre svega, šta je starije, kokoška ili ja i tako dalje, ne bih ulazio u to. Kažem, svako ima pravo da otkriva i da proveri kroz srce šta ga više radi. Džotiš ne ulazi u to koje vere, šta u ko veruje, ko je čiji bog, ne zanima to Džotiš. Džotiš podučava suštinske principe i zakone i pravila kosmosa, kao iza čega stoje zakone fizike, zakoni karme, zakoni odnosa, dinamika nekih, jer planete imaju između sebe vrlo gustu mrežu puteva i dinamike. Planete su živa bića u Džotišu. Recimo, Mars gleda ispred sebe, desno od sebe, levo od sebe. Saturn gleda ispred sebe, tri polja od sebe, deset polja od sebe. Jupiter gleda ispred sebe, peto polje od sebe, deveto polje od sebe. To su takozvani aspekti ili drišti. Kako planeta može da želi da gleda? Odakle to? Mislim, o čemu ovi priča? Planete su entiteti. One su varijable, to su brojke. Nula, to sam ja, ascendent. Lagna. Ono što je zakovano za ovu zemlju. Mi smo priheptani. Kad pogledate istočni horizont, tamo se nebo i zemlja spajaju. U vizuri, je li tako? To je lagna, to je ascendent. Tu se sunce rađa svako jutro na istoku. Tako da on, ascendent nosi simboliku sunca. I moment kad se rađamo, mi se silazimo dole sa svojim planetarnim obrascima, ne karmičkim, svaku planetu prati neke naše neispunjene želje. Tako da zbog želja se rađamo, kaže Patanđali u svojim yoga sutrama. On to zove vasane ili samskare. Tako da u suštini te samskare ili te vasane, te želje su uzrok našeg rođenja. Ali zašto želje nisu ispunjene? Odakle osjećaj da nam nešto fali? Sve dok postoji taj osjećaj, planete nam služe da to artikulišemo. Da prosto tu dinamiku potrošimo i na kraju kao neko staro vozilo koje više nije za upotrebu, ne može više da proizvodi rad, ne može više da proizvodi karmu i nema više želja. I to je svrha Džotiša, da nas dovede do stanja bez materijalnih želja. To se zove mokša ili prosvetljenje. I to je 12. kuća u horoskopu, koja je povezana sa našom prošlom inkarnacijom, ali i budućom. Da li ćemo uspjeti sada da prevaziđemo sve te karmičke obrasce, ostaje da se vidi ili imamo i slobodnu volju neku. Ne apsolutnu, kažem neku. Dakle, sloboda se ogleda u tome na koji način ću prepoznati neki mehanizam, nešto, kako ću mu pristupiti i u kakvu interakciju ću stupiti sa tim. Ali jednom kada odaberem, dakle, u kvantnoj fizici, pošto sam fizičar po struci, to mi je blisko, u kvantnoj fizici oni to zovu kolaps talasne funkcije. Dakle, od bezbroj mogućnosti, to je stanje potpunog potencijala, ja prekidam taj potencijal tako što kažem to. Ovo ostalo nestaje,
i u tom trenutku od svega imam samo to. Dakle, ja prekidam taj potencijal. Zato je sidi ili mistična moć stanje bez želja. Kada ja imam potencijal, mogu, ali ne želim. To je sidi. Kad mi neko pita, možeš da letiš? Mogu. Ajde leti. Ne želim. To je sidi. Abstraktno. Da, ali to je sidi. To je mistično savršenstvo. Koje nam pomaže u stvari da polako krećući se, podižući svest čakru po čakru, izađemo gore. Jogi izlazi kroz ovu temenu čakru gore. I ide gore. A običan smrtnik, on umire tako što ili se uneredi, tako da duša izlazi kroz donje čakre, niže carstvo, dakle, verovatno se rađa kao životinja ili neko niže biće u sledećem životu, ili duša izlazi kroz otvore na glavi, oči, uši, nos, usta. Ako duša izađe, da kažem, kroz jedan od ovih otvora, ponovo se rađa kao ljudsko biće. A jogi izlaze kroz ovu randra čakru, bindu čakru, i idu direktno gore po vertikali. U današnjem svetu je to skoro nemoguće i retko. Tako da u suštini na bazi svojih moći, svoje neke, svog nekog ega, u Kali Jugi je to nije preporučljivo. Dakle, taj aštanga sistem, mistični sistem joge za Kali Jugu nije preporučljiv. Za Kali Jugu je preporučljiva bhakti joga. Dakle, uz Božju pomoć. Ako je, ja sam kundalini joge koji ima puno elemenata bhakti joge. Da. Ove, tako da razne knjige i učenja, dosta me toga zanimalo, tako da ovo mi je sve poznato što pričaš i što govoriš, i ovaj, jako su velika ta znanja i šta možemo kroz praktikovanje učiniti i u kakva stanja doći. Dakle, to nisu mistična stanja, to su vrlo prirodna i zdrava stanja u smislu svesti, morala i onoga što smo pričali, što želimo da budemo bolji ljudi praktično. Ovaj, iz tog ugla veliko poštovanje prema što je svim učenjima koje propagiraju, dakle, da budemo bolji ljudi na bilo koji način. Tako da ovaj Jyotiš je jako interesantan, jako dubok, i evo ovom prilikom ću te rezervisati za neki drugi termin da pričamo samo o Jyotišu. Sa velikim zadovoljstvom, onako da prođemo određene tačke. Ono što smo ostali dužni još Ayurveda i tvoj onako filter kroz Ayurvedu. Da, evo samo da kažem par nekih rečenica. Ayus na sanskritu znači dugovečnost. Neki to prevode kao život, ali šta je život? Život je dok smo živi, a šta je to? To znači da ono, dugovečnost. Dugovečni smo dok smo živi. Kad umremo nismo više dugovečni. Tako da Ayurveda, nauka o životu. I sad, naravno, to je drevno znanje takođe iz ovog paketa vedskog znanja, s tim što je više vezano kao neko dodatno uputstvo ovom širem vedskom znanju, kao i vastu, pa čak i Jyotiš je samo dopunsko znanje, verovali li ne. Samo mali segment vedskog znanja. Wow. Da. Što više, jedno 6% ukupnih veda je samo sačuvano u Kali Jugi. Samo 6%, a to je puna soba knjiga, koja je teško da možda pročitate samo za jedan život, a kamoli da studirate. Tako da u suštini nije praktično previše za čoveka današnje Kali Juge da sam to nekako istražuje, zato postoje duhovni učitelji ili učitelji ili sistemi koji nam približe to i kažu ovo je važno, uradi, drž se ove prakse, radi to, podiži svest, kasnije kad podigneš svest to će biti jasnije i tako dalje. Da, zaobišu ti 20 godina. Ono... Da, Ayurveda upravo služi tome da pospeši naše blagostanje. Dakle, fizičko, psihičko, mentalno, duševno stanje. Ona je blisko povezana sa sistemom joge, naravno, i dosta naglaska stavlja na zdrav život u smislu prema da kažemo, došama, takozvani, tim, da kažemo, bioritmovima, to su kafa doša, vata doša i pita doša, dakle, ajde kažemo, jedna podela ljudske prirode na tri neke glavne konstitucije. Dakle, postoji
Postoje malo ljudi koji su malo više gabaritni, postoje ljudi koji su više onako kao biznismeni, znači atletski građani, postoje ljudi koji su onako prilično suvi, prilično, da kažemo, krhki i tako dalje. Vazdušno, vatreno i vodeno ili zemaljsko. I naravno, Ayurveda počiva na dinamici pet elemenata, s tim što tih pet elemenata se žargonski koriste pod drugačijim imenom, recimo kombinacija zemlja voda je kafa. Konstitucija znači ono što bi mi rekli flegmatika, neko ko je staložen, miran, uglavnom su to malo ljudi koji imaju problem s kilažom, ali su ono, dobronamerni, veseli, a teško ih je naljutiti i tako dalje. Onda imate pita konstitucija, pita je vatra plus malo vode, znači kiselina. Ljudi koji su pita konstitucije su više vatreni, imaju dobar metabolizam, znači sve što pojedu, metabolišu, pretvore u energiju, nemaju problem sa metabolizmom, što je jako važno, jer Ayurveda kaže dobar metabolizam, dug život. Ali onda iz horoskopa, zato bez poznavanja džotiša ne možemo, opet smo slepi kod očiju. Zašto? Zato što, recimo, imate zdrave ljude koji kratko žive. Kako to da objasnite? I onda pogledam u natalnu kartu i vidim da mu je potrošio je udahe i izdahe. Znači, prenatalno mi se rađamo i već dužina života je određena. Koliko će ko da živi? Neko živi 2 godine, neko 5, neko 10, neko 50, neko 100. Čovek je rodio se bolestan, živi 100 godina i umre. Neko se rodio zdrav, puca od zdravlja i sa 35 godina ima srčani udar i gotovo. Ili možda ni udar. Kako to da objasnimo? Ayurveda te zakulisne stvari ne može da objasni. Ona se poziva na džotiš i na vastu. I onda džotiš traži uzrok. Tako da Ayurveda je više prevencijana. Kako preventivno živeti, šta jesti, kada ustati, kada leći. 24 sata su podeljene na zone. Dakle, ima period, recimo ako ustanete pre 6 ujutru, to je neki period vata, vazduha. Lagano se dižete. Čim prođe 6 sati izjutra, ulazite u kafa period, jako teško. Da, to je ono kad ustaneš u 11-12. Probajte, ustanite, bez obzira kad legnete. Mada pravilo kaže legnite do 10, do 11 maksimum. Da telo, organizam uđe u taj prirodan ciklus, da kažem, uranjanja u snove i važno je zbog nekih enzima, važno je zbog čitavog mehanizma repariranja ćelija i DNK naše tokom spavanja. Jer mi tokom dana na puno načina, da kažem, oštetimo svoj DNK. Nezdrav vazduh, nečisto ovo, problem ovaj, problem. Kada legnemo da spavamo, između 10 i recimo 4-5 ujutru, organizam se reparira. I ujutru ustanemo kako treba, reparirani. Da nema toga, svaki čovjek bi oboljevao od bolesti nekih. Svaki dan. Tako da taj imunni sistem se jača i enzimi određeni se aktiviraju, koji su potrebni da repariraju to. Recimo, poznato je da taj enzim rasta, jako važan, ali on prestaje u nekoj godini života da se luči. Tako da odrasto čovek prosto gubi tu biohemiju tela godinama. I zato postaje sve tužni i tužni i tužni. Pogledajte deco, oni su radosni, jer im je biohemija čista. I onda vremenom godinama zatrpavamo, intoksiciramo se, postajemo toksični, mentalni toksini, emotivni toksini, biološki toksini. Tako je, to je ona priča što joga priča, dakle, ne. Kroz jogu možemo vratiti vitalnost i tu dečiju radost u stvari. I drevni jogi ne znaju za probleme današnjeg sveta i što se tiče tih nekih starostnih i što se tiče ono, potencije, što se tiče svih uzroka koje mi danas znamo kao normalno, znači imaš 50 godina, imaš problema sa prostatom kod muškaraca, to je normalno. To nije normalno, ljudi. Dakle, to je nešto što je neverovatno. Zapravo nenormalno. Nenormalno, da. I dobro si to si me podsjetio, ođas, dakle taj dobar imunitet u Ayurvedi zove ođas. To je ta, da kažemo, unutrašnja vatra, se zove teđas. Znači, unutrašnje svetlo počinje da isijava, onda je to ođas. Mm-hmm. Dakle, to je ta akumulacija tog unutrašnjeg potencijala, tog unutrašnjeg svetla. I šta je poenta? Tome doprinosi upravo joga, kao što si rekao, pravilno disanje, post. Na određene dane.
Tako da ta energija, ta metabolička vatra svih ćelija, ne samo trbuha i stomaka, polako podiže taj nivo svetla. Rekoh malo pre, džotiš je svetlo. Podiže, čim imamo svetlo, vidimo. I jedna pikanterija Ajurvede u stvari kaže da je najveći greh čovekov što ne sluša tu unutrašnju inteligenciju koja mu govori lezi da spavaš sad. Ovo je dobro da jedeš. Ovo nije dobro da jedeš. Ovo je dobro da radiš. Ovo nije dobro da radiš. Godišnje doba, na koji način? Tako je. Mi se oglušujemo tu, da kažemo, inteligenciju unutrašnju. Ja često kažem, telo je pametnije od mene. Ne mogu ja da prevarim moje telo. To je problem svih dijeta. Ajde malo ovu dijetu, pa se vrate kilogrami i još prebacim. Može. Znači, sa telom ono da postupamo kao sa detetom. Tako je. Sad, kao i sa emocijama. Ne dovedi, baš to. Sad pričaš priču koja, evo, baš smo u jednom programu koji se zove Jesenja jogijska dijeta, koji sam kreirao i evo, osmi put je vodim do sada. I razlikuje se između jesenje i prolećne. Znači, prolećna je zelena jogijska dijeta. I to su drevna učenja učitelja kundalini joge koje su me fascinirala i naravno probao sam sam da ih praktikujem, dok sam došao na ideju da želim da prenesem ljudima to znanje. I koristim ove elemente sad upravo što si govorio koliko je to važno. Dakle, postoje određeni zadaci u sve online platforma i postoje određeni zadaci u smislu da moramo da legnemo u krevet do 10 sati, da moramo da ustanemo pola pet ujutro kako bismo imali išnan hladno tuširanje, dakle hladnom vodom, da ljudi prođu kroz taj deo. Naravno, postoji detaljno objašnjenje kako, na koji način. I kad kažeš to, ta lakoća ustajanja pre šest, što je zakonitost prirode, dakle i sunce u određenom položaju kada je, u zavisnosti od godišnjeg doba, koliko, recimo ja sam napravio program od 10 dana, ali suština je, hoću da kažem, koliko ljudi pogrešno percipiraju. To je, zove se jesenja jogijska dijeta i odmah se misli da je to dijeta koja ograničava, u smislu mi ne jedemo ništa tu se sad jede naš. Tako da je to, jako si me sad ovo podsjetio, da želim da se nadovežem, dakle, uopšte generalno samo značenje dijete, želim da promeni taj paradoks. Ono, režim kako... ishrane u stvari, pravi režim ishrane. Režim ishrane koji te vodi, dakle, jesenja jogijska dijeta je nešto što je u jesen, postoje određene namirnice u jesen, postoji zašto one rađaju u jesen, zašto su plodovi jeseni, i kad mi to konzumiramo, na koji način možemo da dođemo do svog unutrašnje podrške, onako da budemo svoji, onako, temelj. To se zove amrit ili nektar besmrtnosti. Amrit vela, tako je, ono, čuveno vreme, ono. Da, amrita je povezana sa rasama. Postoji yoga rasa, yoga emocija. Ne znam koliko ti je poznato, ali većini možda i nije poznato, ali to je zapostavljeni deo joge, yoga emocija, ili tehnike sa rasama, zato što u suštini kako se radi sa nekim emocijama, imamo 9 glavnih emocija, 4 pozitivne, 4 negativne i jedna neutralna, to je mir. I prosto kako se sa svakom emocijom barata radi, recimo kako se posti od nekih emocija, kako se emocije između sebe mogu biti prijatelji, neprijatelji, i tako, ako hoćemo da prevaziđemo strah, onda koje druge emocije na račun toga treba da forsiramo i tako dalje. Vrlo jedna zanimljiva tema, povezana sa našim bioritmovima, sa našom biohemijom, jer emocije proizvodi telo. Mi proizvodimo emocije. Dakle, ako su moji unutrašnji sokovi kvalitetni, ja ću biti non-stop nasmejan i radostan. Za razliku od nekog ko je već ugašen, dotrajao, Saturn ga je totalno osušio i ukočio. I to je ta starost, bolest i smrt, da prosto sve me boli. To je u stvari neko od 40 godina izgleda kao da ima 70. Meni se sviđa ta definicija pakla, neko je rekao, dopalo mi se, kaže, dimenzija pakla je u stvari tamo kad je stanje svesti gde je svaki korak, svaki pokret je bol. Dakle, sve, ono što god pomisliš, urodiš, kažeš je bol.
A ove, vede kažu, definicija duhovnog sveta je da je svaki pokret ples. Svaka reč je pesma. Pa sad možemo kako da... to lepo zvuči, samo kad izgovoriš, a kamoli kad živiš to. Tako je. Prema tome, i šta je poenta? Duša stoji iza svega toga i bira. Da li hoćeš ples i pesmu ili hoćeš pakao? I sad neko može reći Bog je kriv. Zašto me stavio ovde? Ne, nije Bog kriv. Bog nema veze s tim. To je tvoj izbor. Vaš lični izbor. I zato kažem, karma je naš izbor. I ako pritisnem to dugme kao u restoranu, imate meni, i sad vi kažete, aha, donesite mi jednu supu, molim vas. I konobar donesi, kaže, izvolite. Je li to to? Jeste, hvala. Jedući supu najde na dlaku. Au. I izgadi mi se sve. Zašto? Pa ja nisam naručio dlaku. Ali sam je dobio. Dakle, potkrade se nešto neplanirano. Mi dobijemo to što smo dobili, tačno, ali dobijemo i dlaku u supi, koja nam totalno u propasti doživlje. To je karma. Tako da ne možemo samo pritiskati dugmiće gde dobijemo onu gornju svetlu stranu novčića. Novčić ide u paketu, ima lice i naličje. Tako da rad na sebi znači upoznati i lice i naličje. A mnogi beže od onog mraka. A čiji je to mrak? Pa naš. Pa znači s tim ćemo morati da se suočimo pre ili kasnije. Bolje odmah. Ili odmah nego onda kada budemo spremni, kada dovoljno sazremo. Da... Tako da rad na tome, tu dobijemo dodatne poene. A ovo što imamo, dajemo drugima. Ovo što već dobro radimo, pomažemo drugima, a ovo gde smo mi slabi, da kažemo, tražimo pomoć od drugih. Bravo. To bi bila savršena neka postavka. I to onda vidimo jedni za druge, i da jedni bez drugih, mislim, čovek rođen u pećini, koga napuste roditelji i poraste, to nije čovek. I liči na čoveka, ali ne možemo reći da je čovek odrastao u pećini bez ljudskih bića. To nije ljudsko biće. Iako je rođeno od čoveka, ali je odrastao među vukovima. Kako je on ljudsko biće? Dakle, šta je ljudsko biće? Šta je čovečnost? To je taj suptilan kvalitet. To je posebna matrica. To nije samo ovaj oblik. Kao imam glavu, imam ruke, ličim na čoveka. Mnogi liče na ljude, ali nisu ljudi. Tako je. Ovo si super rekao i voleo bih da završimo sa tim zaista jedna onako produbljujuća misao i zaključak. Hvala ti na tome. I kao što rekao, evo, ovo je jedan početak druženja sa raznim temama i, kažem, ovom podcastu prvo se služimo tim temama koje su jako zanimljive i ono što me inspirisalo generalno. Želim da se zahvalim tebi, Dalibore, na još jednom, kao što si govorio, zaista. Hvala Bogu i hvala tebi i hvala svima. Svima, naravno. Evo, svako kome se učini interesantno ovo što je Dalibor pričao, slobodno može da pronađe, dakle, u opisu ovog videa sve o njegovom radu. Dakle, vama, dragi slušalci, dragi gledalci, želim da se zahvalim na podršci, na tome što se pretplaćujete na ovaj kanal, na taj način utičete, dakle, da ovaj kanal živi, da ideja živi, i drago mi je da postoje ljudi koji uvažavaju to i koji poštuju to. Hvala vam na tome. Takođe, što se tiče ovih pretplata preko PayPala, to možete učiniti jednokratno i možete se pretplatiti na pakete na Patreonu i na taj način dobiti 48 sati pre svih drugih platformi epizodu i na taj način nekako imati ekskluzivu i odabrati, dakle, određene pakete koji nose takođe određene benefite. Sve ovo možete naći u opisu ovog videa i svakog drugog. Dakle, ja vas pozdravljam do naredne epizode. Veliki pozdrav!